Zlatna medalja na evropskim igrama u Baku potvrdila je u stvari odlične rezultate na evropskom prvenstvu kada si zajedno sa Dalmom osvojila dve bronzane. Šta je vama lično kao tandemu pokazao ovaj posljednji uspjeh? Pa prvo da se vratim na sam početak sezone koja je stvarno krenula veoma, veoma uspešno. Prvo što smo imali odličnu trku gde smo kod nas na Kupu Srbije se izborili uopšte za taj dvosed i to je bilo dosta teško. Nakon toga smo otišli na evropsko prvenstvo i vratili se sa dve bronzane medalje i time smo sebi dokazali da smo dovoljno dobre i da smo stasale da se nosimo sa tom konkurencijom iz dvoseda. I sad ova poslednja medalja, zlatna iz Bakua, ne znam šta bih rekla, osim da sam stvarno, stvarno jako zadovoljna i presrećna zbog te medalje što smo osvojile u zaista najjačoj konkurenciji. U ovoj sezoni prestoji još i svetsko prvenstvo gde se može osvojiti i olimpijska norma. Da, ja sada se vraćam u Mađarsku gde treniramo vredno i trudimo se maksimalno da se pripremimo za to svetsko prvenstvo koje će biti u avgustu u Milanu i tamo, da kažem, vijemo vize za Rio. Da li postoje sad svi uslovi za ostvarenje vrhunskih rezultata s obzirom da kompletna reprezentacija postiže sve veći uspeh? Jeste, pa ja sam to već bila naglašavala, to je stvarno zahvaljujući dobrom radu i kako nas tretira Olimpijski komitet Srbije, stvarno dosta ulaže u nas i mi to vraćamo na najbolji mogući način rezultatom i medaljama. Šta bi mogao da bude krajnji domet na svetskom prvenstvu s obzirom da je poznata konkurencija? Pa da, mislim, ja ne bih ovako unapred ništa govorila, ipak su to trke i nas je 9 u finalu i svako želi da dođe do tog prvog mesta i najsjajnijeg odličija, ali ja verujem da smo stvarno stasale da možemo da odmerimo snage i još jednom sa njima. U kojim disciplinama ćete nastupiti u Milanu? Veslat ćemo Dalma i ja dvosed 500 metara i sad novitet iz Bakua, veslamo četverac nas dve sa sestrama Moldovan. Kajakašica novosadskog limana Milica Starović je u ovoj sezoni u velikom usponu. Nadamo se da neće biti zaustavljena na svetskom prvenstvu u Milanu i da će ostvariti sve ciljeve.